Bila jedna priča za Zvjezdana Slavnića. Kažu neki pakuju Aleksandra i Bilala sada i da su neke njihove tajne šifre provaljene. Zadrugari su komentarisali, a Miljan je rekao: ja kada sam nju uhvatio da zagrlim iz šale, vidio sam da se trznula kao da ima traume. Meni je drago jer je našla mirnu luku, ali to nije ono što ona želi. Kada nešto pogrešno nasađeno, ne može da se ispravi. Govorio sam joj da je klinka, da ne radi neke stvari pogrešno, a onda je došla i rekla da sam joj izjavio ljubav. Ona je prvo govorila da sam ja ženo mrzac, a onda da sam zaljubljen u svetu. Pazi, molim te, rekao je Miljan pa nastavio. I nije mala Milica kupovala čokoladice i pivo, nego je ona nju ostala jer joj je potrčko. Zašto govori o tajnim šiframa, govori Allah, mašallah. Kome želi da se dodvori? Pitao se Miljan. Pa da, znam, to su njihove tajne šifre, govorila je Zorica Marković. A onda je Miljan rekao: da ja imam milijone, rekli bi da sam šmeker, a pošto vozim kamion hitne pomoći, onda sam seljak. Zaista si bio dobar prema njoj, ne znam šta ću joj to sada, govorila je Zorica. Da li neki tajni znakovi postoje između Bilala i Aleksandre, vrijeme pred nama da saznamo i da vidimo te neke čokoladice pa piva. Svakako ćemo ispratiti ovu situaciju.